Angel! Daći. Jesi li dobio banke žute za ovo što si odlično prošla? Ne, ja ništa. Sekund, da ti pokažem ovu đačku knjižicu kakva su ocjene. Sam se. Koju knjižicu? Ovu. Gledaj ovo. Dovoljno, dovoljno, nedovoljno, nedovoljno, dovoljno. I sve tako je dovoljno. Evo je strašan đak. Ovo je zastiđe jedno. Dovoljno, dovoljno, dva puta nedovoljno. I sve da. Ovo je baš sramot. Ovo je sramot. Ovo treba da gledaš i ovo je sramot. Eto, izvolite gospodine. Ovo je tvoja knjižica, baba mi je dala. Moja knjižica. Tvoja. Moja knjižica. Da, baba mi je dala knjižicu. Nedovoljno, dovoljno. Dovoljno. A da, to je prelazno, to je... Ovo je super. Dovoljno. Alo, slušaj, uči ti ka ja i dobro će biti. Znaš, gospodine, izvolite, ti i baba. Ja da učim kao ti, ja bi najveći glupan bio u školu. Baš, oca ti da vas pitao ga i bim. Baba ti je dala, dobro se ona šetila da ti da moju džaku u knjižice. Mrš džubre jedno, ono malo.